Iako ništa nisam znao o tome, ja sam to intuitivno tako osjetio i jednostavno jedan otpor, jedan bunt u meni kao detetu se probudio i napravio sam, da kažem, haos u Kaluđerici u to vreme. Tako da naša istorija je falsifikovana većinski, napravljena je tako kako odgovara pobedniku i kako odgovara tim planerima budućnosti danas, ni podoštavaju da nas unižavaju, da kažu da mi ništa ne vredimo, da mi ništa ne znamo, da smo mi narod koji će da nestane odavde. Tako da ja sve mislim suprotno i trudit ću se da to suprotno i bude. Da ova prelepa, najlepša država na tlu Evrope ostane našoj deci, našim tim novim naraštajima i jednostavno da ih naučim da, kako oni kažu, da hiperborejci, da to nije tamo neki dalek izmišljen narod i da to oni što zovu antička Grčka, da to nisu opet tamo neki ko se zove Egipćani ili Arapi, nego da je to sve naše gore list, jer imao sam priliku da vidim stare mape, Beotija je bila sve do Atine i Sparte. A samo ime kaže Beotija po Ninu Belovu. Pa upravo o tom Baku, Belu, Balkan. Balkan da mene nije nikakva turska reč. To je, Bal je bio jedan, ne jedan, nego bio je naslednik Serbone i Nimroda. I Bal je, jednostavno i Beograd je dobio ime po njemu. Bal je trebao da bude car. A malo nek narod pogleda u istoriji ko je ubio tog malog Baltazara i zbog čega. Mislim da su Amerikanci uspeli da pronađu sada, kad su bili u Iranu, Iraku, da su uspeli da pronađu grobnicu Nina Belova. I ja sam gledao neke snimke, on sad može da bude ton, da liči, znači liči na, baš upravo na čoveka koji je sa planine Ninive krenuo i osvojio sa Serbonom koja je iz Niša i osvojio ceo svet. Ali osvojio na taj način kao sada što ga osvaja na neki način. Da tako kažemo, kao što Vladimir Putin pokušava da jednostavno osvesti i da oslobodi svet od ovog hegemonije zla.